Ждал се по другую особу до вас. Яс! Молим те. Ćao, ja sam Marima i dobrodošli u moj novi dan. Pa ne, ho! Čekaj. 3-4, sad, ne možeš ti mama. A mogu! Pa ne možeš, ali ne ruči! Ćao, ja sam Marima i dobrodošli u moj novi video. Ne možda da sam tamo! Pa god nam u tome, hajde! Mašim. Ubit ćeš me ti. Čekaj, za minutu, za minutku sam da mašimo. Ćao, ja sam Marima i dobrodošli u moj novi video. Danas imam gosta u videu, to je Meho. Jeja. I na Instagramu smo vam pisali da nam postavljate pitanja za Never Have I Ever, tako da imam ovdje, čekavo, jesam i nisam. Da vidimo kakva smo mi tu pitanja dobili. Ovo, da li ste ikada razmišljali o piercingu? Ja mislim da nisam. Ja jesam. Ja jesam bio, onda kad je bio fazon. Jesam. Nije, ja sam htjela lip ring kao onaj iz 5 seconds of summer. Ja sam uvijek, možda u osnovnoj sam bio, 9 osnovni ovako. I svi skurao fazon, imao piercing na obrvi. Period kad dosta muškarac imao piercing na obrvi i ja sam bio u tom fazonu rekao, joj želim ja piercing, ali mi moj nis dao. Ne može! Da li ste ikada izrekli laž jer ste mislili da je bolje to nego da se pokaže istina? I da li ste to požalili? Ja jesam, ali se ne sjećam situacija. 100% jesam rekla neku laž. Šta rekao neku laž da... Neku laž da ste mislili da je to bolje nego da se kaže istina? Da, jesam 100%. Ali ne mogu da sjetim konkretno, ja 100% jesam. Slagala bih da kažem da nisam. Da ste upoznali, ovdje piše met someone really famous, kao neku jako, stvarno jako poznat osob. Jesam. Jesam ja. Koga? Hajde. Ne rimam baš lagić. Aj, ba ozbiljno. A ne znam, bilo je tu neki pjevača, pjevačica, pa sam našoj sceni. Pa koga? Pa joj. Pa joj. Ja sam upoznala, na primjer, od naših ovih. Poznao Dino Merlin. Šta smo rekli? Da li ste ikada pričali s nami osobom? Da. Da. Ko pričao sam sa sobom? Ja. To je stvar malo. Ne vidjela ni po tramvaju pričao sam sa sobom. A nisam u tom smislu ja. Da li ste ikada imali saobraćajnu nesreću? Da. Da. Tri puta. Ali mislim ništa nije bio. I nikad nisam ja bio kriv. Mislim, nisam ja vozila, ono ti da sam ovo. Ja, ja sam vozila i tri puta sam ja vozila. I sve tri puta sam ja imao na saobraćajnoj nesreći. I nijednom nisam bio kriv. Da li si ikada bila ja sa momkom, bivšim momkom od drugarice, a ti od druga? Never. Ever. Don't do that. Da. Sad ja. Ajde. Jesi li ikad pokušala polizat lakt? Jesam. Nisam. Kako to radno? Sad će biti fazon. Da li si ikad slomila, kao fazon slomila dio tijela, kost, neku ruku, ono, kost, neku ruku? Hajde. Nisam lišao. Nija, ne mogu da bi ja rešao kod sve nas mortana. Nema me. Isto. Da li ste poljubili osobu istog spola? Ja sam slučajno. Da li ste ikad prevarili djevojku, momka? Da li ste se ikada sami šišali? Da. I farbala, i šišala, i nemojte se sami farbat. Pogotovo ako hoćete neke pramenove, nemojte biti kao Merima, molim vas. Da li ste bili na nekoj društvenoj mreži više od 5 sati? Jesam, 24 sata. Na kome nešto? Ne. Jesam. Onako u globalu 5 sati, ne. Jesam. Jesam. Cijeli dan vam pitanje. Šalim se, nije stačno, nego jesam više od 5 sati, 100% bio da ne prekinam gledati. Bukvalno, ponavljaju se pitanje. Probala neku jako čudnu hranu, što vam nekako razumijem? Evo, na primjer, jesi li ikad jela kinesku hranu?
Nisam, ali sam jela čudnu hranu u Turskoj, mislim čudno sam jako se bio, ako se to računa. Kada ste imali prijateljstvo u kojem ste vremenom postajali sve manje, srećni, ali niste htjeli da prekinete, da ne povrijedite tu osobu? Da. Yes. Yes. Ali u takvim situacijama, ja mislim, trebamo odmah prekinuti. Mislim da budemo svjesni toga i da, jer sam sebi nekako mučimo, nismo zadovoljni s tim prijateljstvom i nismo, onaj, kako da kažem? Ti pričam o nama. Pričam o nama, verima. Molim. Da li ste pali na javnom mjestu? Every day. Stalno, znači za svaki prag mogući zapnijem. Stalno nešto srušim oko sebe. Nekaj pitao, mislim, ovo nije zato, ali da li me imao ovo ima direkšnje? Nikad u životu nisam slušao. A nisam? Ozbiljno. Nikad, znači ne znam ni njihovu pjesmu. Kunim se, znači ne znam, znam Zeina samo. Ali ne. Da li ste poljubili osobu do vas? Nisam. Nima, nikad. Ja sam u obraz, ja sam, nisam ni to. Nisam se zagrlili nikad. Lažem. Ja sam pozvonio, vidi Merimano, rekao, ha, Merima samo mu pozvon. Stop it. Da li se zaljubio ikada u najboljeg prijatelja Lola? Ne. Ne. Not me. To je to. Aj. Ja nemam snagi. Aj, joj, Merima. I hvala vam na gledanju, ako vam se video svidio uzmano, lajkujte, zapratite nas na Instagramu, sve će vam tu biti u opisu. Ostavite komentar. Yes. Da li želite da snimamo još zajedničkih videa i subscribe na moj kanal. Ali se snimamo na jednom. Jesmo. Šta je bilo no? Halloween. Možete to pregledati isto. I da, subscribe na moj kanal, vidimo se uskoro. Ćao!